Как я снова свежий! Браво! Evo sada, napravimo za rođendan, par godine čase. Evo meni ovo 18. rođendan. 18. rođendan, evo ovo sok. 5 puta 5. 5 puta po 18. Sokove, pa oni bi sokove, mislim. 4 puta po 18. Sokove, pijemo. 18 puta, mislim da ne znam. Ajde onda sada, rekao. Ajde, ajde. Za moj 18. rođendan. Hvala Marijana. Hvala Marijana. Evo, kada je 18. rođena, je djedba dočekala sada. Ja. Sad si punoljetan, Bojan. Sad si punoljetan. Sad smiješ pit. Sad nije pit rakiju. Sad i kauzi.